Pa vidiš koliko... Biće puno ovo šerpa sad. Šta ne voliš crne? Šta? Ja obožavam. Joj, jebo te ledena voda. Ja sam opala ovo dva tanje za vas. Dobro. Pa ded, evo, mogla si treći za Nenu. A? Pa li ima? Hoćeš ja? Hoću, opet ću, hajde. Dobro, dobro. Za nas troje, ali...